Kada bi napravili retrospektivu ove sedmice, svakako događaj koji je ostavio najjači utisak je Svetosavska izložba polaznika škole crtanja i slikanja koju u Kulturnom centru vodi profesor, odnosno doktor slikarstva Dragan Marković. Markus, ja sam u goste pozvao Markusa, ali tu su i članovi, odnosno, bolje rečeno, njegovi saradnici, mladi talenti Šapca koji će, verujem, da ostanu u ovom setu. Dobar dan i dobrodošli u nedeljno popodne, ali zadovoljstvo mi je da pozdravim i Elenu Jovičić, Taru Rafailović, Andreju Kabić i Helenu Ostojić. Kako izgleda raditi sa mladom, talentovanom decom? Kao prvo, dobar dan i hvala na pozivu i uvek se rado odazovem vašem pozivu. Mi inače odavno sarađujemo i uglavnom televizija AS i ti posebno pratite dešavanja iza kojih ja stojim. Tako da hvala još jednom. Pa na to pitanje mogu odmah da kažem da mislim da imam najlepši posao na svetu, a to je da radim sa mladima. Još kad su u pitanju mladi, talentovani, znači umetnost je jedno ipak specifično područje, koje traži neke drugče pristupe, sveobuhvatnije, kompleksnije kad su u obzir uopšte ta razvojna faza ličnosti u kojoj se ta deca uglavnom nalaze. Znači, u ovom slučaju, kada je u pitanju škola u Kulturnom centru, ima više polaznika od dece nižeg uzrasta. Imam i nekolicinu ovih malo starijih, da kažem, koja je pripremljena za akademije. Ali u principu to je jedan prelep rad, jeste naporan, traži čoveka zaista da se preda tome, ali to je vrlo odgovoran posao. Jer umetnost sama po sebi je, da kažem, intrigantna i u mnogo čemu još uvijek je neistražena i neizvesna ako hoćete da se neko bavi tom profesijom, kako će da mu bude u životu u vezi toga. I onda je velika odgovornost pedagoga na tom uzrastu da ih na pravi način uputi. Jer ono isto što je bitno, ne pravim ja umetnike od njih odmah. Mislim, to je onda zabluda ako neko misli da to može da uradi. Ne, moje je da im dam podršku u tome što oni vole da se izražavaju u tom nekom likovnom segmentu i taj njihov likovni izraz u stvari odražava i njihovo neko raspoloženje, psihološko stanje, njihov pogled na svet, što mnogi često zaboravljaju. Deca su vrlo pametna. To mi je još ono dodatno milina raditi sa njima. To uopšte, kad pomisli kao deca mala, pa neko bi rekao, možda ne znaju ništa, daleko od toga, vrlo su pametni, vrlo su inteligentni, vrlo znaju čak i šta hoće. Vi ne možete njima ništa da nametnete, recimo, ni kao temu, nego mi sarađujemo, zato si divno rekao na početku da su to moji saradnici. Znači, mi sarađujemo na tom istom zadatku da ja njima pomognem da se oni malo iskažu u toj oblasti, da daju nekog oduška sebi, svom nekom unutrašnjem biću. Možda dete nešto tišti i neće da vam kaže to rečima, ali kroz crtež sliku ja mogu da vidim koji neki problemčić njega muči i tako dalje. Helenu i Andreju ćemo čuti nešto kasnije. Sada da porazgovaram sa Elenom i sa Tarom. Koliko ste već polaznice ove škole crtanja i slikanja i kako izgledaju uopšte vaši časovi? Ja idem 2 godine u ovu školicu i jako mi je lepo. Zaista, profesor je zabavan i uči nas kako... Da nastaju umetnička dela. Šta kaže tvoja drugarica? Ja idem u školicu već 4 godine i volim da idem na časove crtanja i slikanja kod profesora Markusa. Tamo sam upoznala i dosta drugara i profesor me naučio razne tehnike. E sad, koja tehnika je vama najdraža, najlakša, u kojoj se najbolje ne snalazite, ali uz profesorovo angažovanje nekako sve te zadatke realizujete kako treba? Šta je najlakše, šta je najteže? Pa, ja volim da senčim sa olovkom i sa svetlom da radim s bojama, s belom bojom. Tu si najbolje, je li tako? Da. A koja ti tehnika najteže pada? Pa... Nije bilo do sada, a? Znači, voliš sve, ali ova je nekako najdraža. Da. Da čujem tebe. Ja najviše volim da radim na platnu i... U principu to mi najteže ide, ali kada mi profesor da neke smernice, onda to mogu da uradim kako sam zamislila. A najlakše mi ide senčenje i grafika. Koliko su deca talentovana, to smo videli i na izložbi koja je još uvijek otvorena u galeriji Kulturnog centra. I ne dominiraju sada tu motivi vezani za Svetog Savu,
prosto je, to su radovi koji su nastajali na vašim radionicama u školici da. Koja je pre nekoliko godina ponovo vraćena, da. Zahvaljujući vašem angažovanju. Da. Pa, na izložbi su radovi koji su nastajali između dve svetosavske izložbe, znači one prošle, prethodne, ali i ove sad. Ima jedan rad na kom je baš prikazan Sveti Sava. Normalno da to nije ideja da bi trebalo da bude tako, jer upravo Sveti Sava je nešto mnogo više od toga. Ovo je sve posvećeno njemu, njegovu čast i tu neku blagodet koju je on nama doneo i sa prosvetom i sa našom državnošću i tako dalje. I sad to je u stvari i jeste neki princip slobode. Znači, Sveti Sava je pomogao da mi svoj duh oslobodimo. I onda to se radi u ovim školama slikanja. Znači, ne možete mu nametnuti temu ili na kraju možda i nametnuta tema neće da uspe, ali deci u principu, deci u tom podučavanju ne treba nikad ništa nametati. Vi morate s njima da razgovarate, da se dogovorite, da nađete neko zajedničko rešenje šta bi i onda malo da ih uputite, da im olakšan put, recimo u nekom tehničkom pogledu kako će nešto da savladaju. Ovde, znate, oni moraju da budu istrpljivi, moraju da budu uporni, moraju... Sve su to neke fine osobine koje će jednog dana da pomognu izgradnje njihove kompletne ličnosti. Jer, po mom mišljenju, mislim da se ta likovna pismenost koja postaje sve neophodnija polako nameće podjednako važna kao digitalna pismenost. Jer ne možete zamisliti samog čoveka bez te neke likovne kulture. Ne mislim to samo na poznavanje teorije. Nekih epoha, umetnika, tako da, nego uopšte u nekom praktičnom svetu. Većina ljudi zna da izabere neku stvar, kako će da kupi, šta bi to bilo lepše ili ne, ali dosta njih i ne zna. I zašto sam rekao da su deca toliko talentovana na izložbi? Među onih 60-70 radova ima zaista umetničkih dela koja mogu da stanu u rang sa drugim akademskim slikama. Da, da, to se slažem. To se pretežno odnosi na ove, da kažem, malo starije članove ove škole. To su ovi đaci koje pripremam za prijemne ispite. Ali i generalno, ko malo poznaje to polje, može da zaključi da većina radova u stvari ne pripada uzrastu dece koji su radili. Ja sam zato namerno, pored svakog imena, napisao i koliko godina dete ima. Da bi se onda vidjelo, neko pogleda rad dobar i onda priđe pročita detima 12 godina, 11. Tarini radovi su vrlo već ono umetnički, iako je 12, 13, ne znam sad tačno ovog momenta, 11 godina, ali tako, Elena je malo mlađa. Znači, to su radovi, zato što, upravo to taj rad, da kažem, pedagoški, stručan, koji će njima pomoći da oni iskažu svoje potencijale. Jer velika je stvar i veliki je dobitak kad vi detetu pomognete da ostane u toj. To je lepa profesija, umetnost. Jedno veliko oslobađanje ličnosti, jedno zaista bogatstvo. I onda ja njima u stvari trudim se da im omogućim da oni opstanu u tome, da im to bude i dalje lepo i zanimljivo. Jer ako imate pogrešan pristup, dete će da omrzne to, pogotovo na tim nižim uzrastima. Odjednom će da to kao više ne volim, neću ništa da radim, mrzim i tako dalje. Devojke, da li sebe vidite u budućnosti u svetu umetnosti? Pa ja sebe vidim. Dara? Ja. I ta osnova koju dobijaju, taj temelj za bavljanje slikarstvom je vrlo bitan. I bitno je s kim rade, odnosno ko je pedagog. To ste mi rekli u izjavi kada smo snimali izložbu. Pa da, pa bitno je upravo zbog onog što sam malo pripomenuo. Znači da ne dođe do toga da se ima neki kontraefekat. Ili detetu moramo, mi mu samo u stvari pomažemo da iskaže svoju ličnost. On ima svoje doživljaje mrtve prirode, on ima svoje doživljaje nekog lika, neke situacije, nekog događaja. I onda ne možete vi njemu nametnuti svoj. Ali sa onog likovnog aspekta pripomognem, kažem, aj pokušaj sad ovo bojo, da vidimo šta ćeš dobiti. Znači, malo da ih oslobodim. A temelj, da, svakako da ako budu se i dalje bavili umetnošću, taj temelj im je normalno pogodan. Ali ono što ja uvek ističem, nije ni to najvažnije. Najvažnija je ova širina o kojoj ja pričam. O tome da oni kao ličnosti uz te časove stasavaju kao moralno, intelektualno, emocionalno zrelije ličnosti. Znači, idu ka tome. Jer veoma je bitna ta kreativnost. Mi u stvari nijednu buduću našu aktivnost u životu smislenu ne možemo da zamislimo i da ostvarimo kako treba bez kreacije. Znači, to je veoma važan moment. A gde će više da iskaže svoju kreaciju nego u umetnosti? Konkretno sad mi pričamo o likovnoj umetnosti.
Hvala vam što ste bili gosti u Nedeljnom popodnevu. Devojke ćemo uključiti nešto kasnije. One ostaju sa nama da rade, da stvaraju i evo da pokažemo našim gledalcima da ne mora samo u ateljevu da se radi, može na bilo kom drugom mestu, ali u ateljevu je nekako inspiracija. Dobro, umetnici u principu stvaraju intimi svojih ateljeja, ali može se pokazati nešto zanimljivo na ovako javnim demonstracijama, zašto ne. Hvala vam na odvojenom vremenu. Devojke, puno uspeha u daljem radu. Hvala na pozivu.